9. aprila imat ćemo snažnu konjunkciju Marsa i Saturna na 14. stepenu Riba. Ova konjunkcija će imati snagu delovanja posebno između 7. i 12. aprila, ali imaće i svoj produženi efekat zbog same činjenice da je ovaj Mars upravo vladar ovog jučerašnjeg totalnog pomračenja. Da vidimo šta će nam doneti Mars i Saturn u narednom periodu. Simbolika ove konjunkcije će se ponovo aktivirati 5. jula, kada se Mars i Saturn budu spojili preko aspekta sekstila, pa onda 16. avgusta, kada se budu spojili preko aspekta kvadrata, pa onda drugi put preko trigona 30. septembra. Te tako nam ovi periodi mogu dodatno biti pokazatelji većih promjena ne samo u našem životu, već i na mundanom planu u toku 2024. godine. Za podznak Ovan, Mars i Saturn u 12. polju. Period kada ćete morati da se odlučite da li želite da budete u centru pažnje ili da se povučete u totalnu osamu. Ali to će biti mač sa dve oštrice. Ako odlučite da izađete u svet, to vam neće prijati. Ako odlučite da se sklonite, ni to vam neće prijati. Dosta naporan tranzit za vas u ovom periodu, pa tako pokušajte da nađete kakvu takvu zlatnu sredinu dok on ne prođe. Podznak Bik, Mars i Saturn u 11. polju. Društvena previranja, prekidanje dugogodišnjih prijateljstava. Ovo baš i nije period kada možete da ostvarite sve svoje planove i želje. Angažovanje oko drugih vam neće ići od ruke u ovom periodu, jer makoliko se trudili, nećete umeti ni da im se prilagodite, niti da ih razumete. A vrlo je moguće da će i sama okolina, čak i bliski prijatelji, moći da se nađu sa vama na istim talasnim dužinama. Podznak Blizanci, Mars i Saturn u 10. polju. Ako nemate posao, u ovom periodu ga ili nećete naći, ili će sve da bude rekla kazala i nije zlato sve što sija opcija. Ako ste zaposleni, potrudite se da ne štrčite previše iz kolektiva, jer ne samo što će vas kolege uzeti na zub, već ni sami nadređeni neće imati puno strpljenja sa vama. Usijte u svoje kljuse i ćutite. Sem naravno ako već niste planirali da napustite to radno mesto, onda je ovo odličan period za to. Podznak Rak, Mars i Saturn u 9. polju. Ovde ovaj tranzit ukazuje da ćete puno toga promeniti u svojoj životnoj filozofiji, uverenjima, pa možda čak i veri. Isto tako ovaj tranzit, zbog svog malefičnog odjeka, može da vam donese probleme sa zakonom, državom i birokratijom. Ako treba da putujete, dobro se organizujte i pripremite se za neočekivana i vrlo verovatno ne baš prijatna iznenađenja, ili pak odložite taj put. Podznak Lav, Mars i Saturn u 8. polju. Više nego bilo u kom drugom polju, ovde stoji znak uzvika i opominje da morate da se pazite svuda u svemu, posebno što se zdravlja tiče, ali i finansija, jer ovaj tranzit može potpuno neočekivano da vas uvuče u neki kredit ili dug iz kojeg će te se ili uz velike žrtve jedva izvući, ili se čak nećete izvući i možete tako da dođete skoro pa bukvalno do prosječkog štapa. Podznak Device, Mars i Saturn u 7. polju. Ako ste sami, ne očekujte ništa pametno ili trajnije u toku ovog tranzita. Ako ste u vezi, očekujte da će biti trzavica i želja za pauzom. A ako ste u braku, spremite se na udare munja i gromova, neočekivane situacije koje će debelo da testiraju ljubav i posvećenost koju imate prema svoje lepšoj, jačoj polovini. Podznak Vaga, Mars i Saturn u 6. polju. Ova konjunkcija će vam totalno promeniti i poremetiti svakodnevnicu i radne navike. Doneće vam više napora i stresa, pa je moguće i da će vam se dobro zdravlje pokvariti. Ovo posebno važi za srčane bolesnike i osobe starije od 60 godina.
Mnogo više nego obično će vas pratiti Baksuz i mnogi od vas mogu da budu hodajući primer Marfijevog zakona neverovatnoće i obavezno čuvajte sebe od bilo kakvih povreda. Podznak Škorpija. Mars i Saturn u petom polju. Ovo je polje emocija, zabavljanja i seksa i sa ovom konjunkcijom bit će veliki izazov da se kanališe sva ta silna energija koja će da ključa u vama u narednom periodu. Neki će pokušati da kanališu sve to kroz neki vid umetnosti, slikanje ili plese ili pak, na primer, borilačkih sportova. Isto tako i ovde važi opomena da ne trošite novac na besmislene zabave, poklone i krpice, da se kasnije ne bi pitali kud mi bila pamet. Vrlo često ovakav tranzit može da donese i neplaniranu trudnoću. Podznak Strelac. Mars i Saturn u četvrtom polju. Situacija u domu sa članovima porodice bit će dosta naelektrisana. Vi sami ćete se osjećati kao da se gušite u ta monotona četiri zida i želit ćete da promenite makar raspored nameštaja, koji neće biti odobren od strane porodičnog veća, jer će kućni budžet biti pod ključem. Ili pak će vam na jednom doći da jednostavno se spakujete i potražite svoj lični krov nad glavom. Podznak Jarac. Mars i Saturn u trećem polju. Komunikacija vam neće biti jača strana ovih dana, a okolina vas često neće razumeti, pa su mogući nesporazumi, čak i konflikti. Odnos sa rođacima ili komšijama u ovom periodu će biti dosta na staklenim nogicama, pa se potrudite ako je moguće ili da se sklonite iz tih razgovora ili da ne donosite na prečac odluke. Pripazite se u prevozu, naravno. Podznak Vodolija. Mars i Saturn u drugom polju. Promene vezane za sopstvene vrednosti, lomovi vezani za samopouzdanje, mnogi od vas će želiti da imaju svoj novac da bi se oslobodili kontrole ili nekog člana porodice ili pak samog partnera. Trebalo bi da povedete računa o svom novcu i da ne trošite previše, jer je ovo vrlo opasan aspekt za vaš novčanik. U ovom periodu vaše samopouzdanje će biti usko povezano upravo sa vašim novčanikom. Podznak Ribe. Mars i Saturn u prvom polju. Možete se osjećati pomalo van šeme utvrđenih pravila i imat ćete problema u socijalnim odnosima sa drugim oko vas. Biće vam u narednom periodu problem i da se uklopite, jer ćete želiti da se posvetite samo sebi, što može da donese prekorni pogled ili jači i ne baš kulturan komentar ljudi iz vaše okoline, koji može naravno da vam donese nesporazume i rasprave sa njima. Do sutra i ponovnog slušanja. Puno sreće i puno dobrih vibracija. Želim vam vaš Mišonja, večiti putnik.